I u narednoj temi ostajemo u domenu spoljne politike. Malo pre smo pričali o tome sa Vukom Draškovićem. Sad ćete čuti ko su nam novi gosti. Znači, da li je međunarodni položaj Srbije danas bolji nego što je bio juče? Ili je gori? A da li će sutra biti bolji ili gori nego danas? Od čega zavise odgovori na ova pitanja? Od našeg mišljenja ili možda od tuđih? Šta znači poruka novog predsjednika vlade Vučevića iz ekspozea? Da ćemo voditi nezavisnu politiku, ali nam je strateški cilj članstvo u Evropskoj uniji. Gosti su nam diplomat u penziji Milovan Božinović i direktor Pupin inicijative Vuk Velebit. Dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan. Prosto pitanje, je li moguće nezavisnom spoljnom politikom ići ka Evropskoj uniji? To nije moguće. Odgovor je vrlo kratak. Ako vam je cilj da budete član jedne organizacije koja je na kraju politička, onda morate deliti te stavove sa onim, dakle, onim što je proglašeno da je stav te organizacije. Nekakvo odstupanje od toga je teško zamislivo, a naročito tendencija ka provokativnom konfrontiranju sa stavovima Evropske unije dok ste još u fazi kandidata. Dakle, to vas neće preporučiti da tamo odete. Nikom ne treba, to je valjda opšte pravilo, neko za koga se evidentno vidi da će biti problem. A po čemu bi se moglo videti da ćemo mi biti problem i u čemu se sastoji naše, ajde da kažem, provokacije? Pa one se sastoje učinjeni u tome da postoji niz pitanja o kojima se evidentno ne slažemo sa onim što je mainstream ili što je zvaničan stav Evropske unije, počev od sankcija Rusiji, koje imam utisak nešto sada gube na značaju budući da su druge teme iskočile u prvi plan, ali mi se ni po jednoj od stvari koje nas brinu ovih dana i zbog čega ću ja u toku rasprave reći da je naš položaj diplomatski teži ili nepovoljniji nego što je bio, smo protiv u najmanju ruku većine u Evropskoj uniji. To je, znači nešto. Znači, oko izglasavanja rezolucije u Savetu bezbednosti i oko prijema Generalnoj skupštini. Da, o Generalnoj skupštini, da. I oko prijema Kosova u Savet Evrope. U obe te stvari, gde je evidentno da smo u manjini, mi idemo diplomatskom tehnikom, da tako kažem, koja po pravilu ne donosi rezultat, a to je da zaoštravamo retoriku i stav. Ja sam više sklon da ako se uopšte još nešto tu može postići, a da bude u skladu sa onim što je ovde preovlađujuće mišljenje da treba, da bi bilo dobro, onda samo jedno potpuno drugačijom politikom, dakle, onda sasvim drugačije nego onako kako smo, recimo, čuli onaj govor u Savetu Evrope naše predstavnice. Takvim govorom i takvim načinom nećemo nigde stići. Ali dobro, to je parlamentarna skupština Saveta Evrope, to je, uzmimo, partijsko telo, odnosno tamo ljudi, to je, ti članovi govore u ime svojih partija, ne država. Važno je kada dođe ovih šefa i ministra. Da, ali te partije čine kasnije vlade tih država. Dakle, ako je to manje značajno, ne vidim zašto pravimo dramu. I ja inače mislim da je to manje značajno. Da je bolje da se nismo trošili u još jednoj od mnogo konfrontacija koje istovremeno imamo na tome da smo malo tu spustili loptu pa se bavili drugim stvarima nego što smo ušli u klinč. Iako sve govori ili mnogo toga govori da ćemo na kraju tamo dobiti rezultat koji ćemo smatrati da, ili će drugi smatrati da smo poraženi. Ja mislim da nije trebalo do te mere to uzdizati u dramu. Gospodine Božinoviću, neko bi vam rekao ko se bavi politikom, ali ipak su izbori. I ne samo to, nego, gospodine Božinoviću, izvinite, ali ja moram da konstatujem da mnogi
mnoge bivše diplomate i neki politički analitičari se ne slažu sa vašim mišljenjem da smo na neki način provocirali. Pa šta ste očekivali da kažu naše predstavnice u Savetu Evrope? Ja sam posle onog ponašanja Dore Bakojani. Nemojte, molim vas. Ja sam očekivao da će naša predstavnica, to se od nje traži i očekuje, reći da Srbija to smatra pogrešnim, ne prihvata i protivi se tome, ili već nešto iz žargona takve vrste. Reći da je dvolična, da se ne drži reči i tako dalje, je jedna personalna diskvalifikacija koja može samo da vam oteža situaciju kad se to pitanje dalje bude nastavljalo. Znači, mi smo na jednom nepotrebnom faulu dali, mi smo kroz jedan autogol, da tako kažem, otežali svoju situaciju. Tako se ne govori na međunarodnim skupovima i tako Srbija ne zaslužuje da se na taj način u njeno ime govori. E sad, to je Evropa. Vuk je direktor PUP inicijativu, vratio se nedavno iz Vašingtona. Kako na ovo, čemu gospodin Božinović priča, vide i gledaju iz Vašingtona? Jer često ovde se čuje kao Evropa nas kinji, a Amerika ima blagonaklonost. Misliš na međunarodni položaj Srbije na tom? Da, da, da. Pa evo, pre nego što vam prenesem utiske iz Vašingtona, hteo bih da kažem nekoliko stvari. Prvo, kada govorimo o diplomatskoj poziciji Srbije, mislim da je jako važno da razumemo da se mi danas nalazimo u periodu bezbednosnog, geopolitičkog, ekonomskog, energetskog, pa ako hoćete i civilizacijskog preoblikovanja sveta. I da će u skladu sa događajima koji se danas dešavaju, bilo da je reč o ratu u Ukrajini, ratu u Gazi, mogućem sukobu Amerike i Kine oko Tajvana, da će ti događaj dosta uticati na to kakva će biti spoljna politika Srbije, kako će se međunarodni partneri određivati prema nama i kako ćemo se mi određivati prema međunarodnim partnerima, odnosno drugim državama. Moram da kažem još jednu stvar kada je reč o srpskoj diplomatiji, da bismo bolje razumeli diplomatsku poziciju Srbije. Ja mislim da je srpska diplomatija u prethodnom periodu bila zapostavljena i da je tu vladao jedna vrsta javašluka. Znate i sami kakav je kadar u našoj diplomatiji, koliko se tim segmentom državne uprave, da kažem naša država, nije bavila. Ja verujem da osim reforme srpske diplomatije, mislim da je potrebno jasnije profilisanje srpske diplomatije i spoljne politike Srbije, da znamo gde Srbija ide, ko su naši partneri i saveznici i ono što je isto važno, da znamo ko vodi spoljnu politiku. Mislim, u prethodnom periodu se dešavalo da smo imali kontradiktorne stavove nekada između predsednika države, predsednika vlade, ministra spoljnih poslova. Mislim da je tu potrebna veća usklađenost u našem delovanju i nastupu ka svetu. Ja sam kroz svoje delovanje i rad sa PUPIN inicijativom u Americi imao priliku da upoznam gospodina Đurića, novog ministra spoljnih poslova, i nekoliko puta ovako i da razgovaramo. I ono što sam video u Americi jeste da je on napravio ozbiljen iskorak kada je reč o našem prisustvu u Vašingtonu. I zato verujem da je njegovo imenovanje za ministra spoljnih poslova meni deluje kao jedan dobar i pozitivan znak. I ja očekujem od gospodina Đurića da on sprovede jednu temeljnu reformu srpske diplomatije. Da li će u tome uspeti, vidjet ćemo. Ali videli smo isto, ako ste pažljivo slušali ekspoze novog predsjednika vlade, da je jasno istaknuto da će Srbija raditi dalje na jačanju odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama i da je vreme da se period od 1991. godine pa nadalje, kada su ti odnosi bili loši, da se taj period ostavi istoričarima
i da pokušamo da nađemo jedan novi jezik i novi pristup kada je reč o odnosima Srbije i Amerike. Mislim da je to jedan pozitivan signal u odnosu našem prema Americi, zato što, evo, iz mog iskustva odlaska u Vašington nekoliko puta i u ovom radu jačanja odnosa i jačanja srpske pozicije u Vašingtonu, video sam koliko Amerikanci u Vašingtonu kažu, pa gde ste vi ljudi bili do sada? Dakle, mi se prethodnih 20 godina nismo bavili, mi smo se ponašali kao da Amerika ne postoji. Mi se nismo bavili tim odnosima. Mi ne možemo, šta god mi mislili o Americi, da li je ona dobra, da li se tamo živi dobro ili nešto, god da su, da kažem, naši lični stavovi, mi moramo ozbiljno da se bavimo odnosom sa najvećom svetskom silom i dalje na svetu. I moramo da imamo ozbiljan pristup prema Americi. Ono što se u Vašingtonu čuje jeste da i Amerika želi da ima Srbiju kao svog strateškog partnera i saveznika na ovom prostoru i da i Amerikanci, odnosno administracija, prepoznaje poziciju Srbije, značaj Srbije u ovom regionu i da će Srbija nastaviti da igra glavnu ulogu u ovom regionu. Znači, kao što ovde mi sa naše pozicije, kada uzmete geografiju i pogledate gde se Srbija nalazi, da naša budućnost jeste u Evropi i u Evropskoj uniji, isto tako i Amerikanci kada uzmu mapu Balkana i pogledaju i vide poziciju Srbije, teritorijalnu, da kažem, veličinu, ekonomiju i tako dalje, i njima je jasno da bez Srbije i bez savezništva sa Srbijom nema stabilnosti na ovim prostorima. I zato su srpsko-američki odnosi važni ne samo za Srbiju i Ameriku, već i za stabilnost celog regiona. Ukoliko nema dobrih odnosa i razumevanja između Srbije i Amerike, nema ni te regionalne stabilnosti. I zato mislim da i Vašington treba više da prepozna srpski interes u ovom regionu i da više uvažava srpsku poziciju, zato što smo videli da pristup koji je Amerika imala poslednje 20 ili 30 godina prema ovom regionu, gde su se, da kažem, nekako uvek kladili na druge, a ne na nas, da taj pristup na kraju dana nije dao baš rezultate koje su možda oni očekivali. Dobro, ali ajde da kažem da uvažava srpski interes. Zbunio sam Ostojić. Ne, ga uvažava. A mi kažemo, nije naš interes da se donese rezolucija o danu sećanja na genocid. A ona će najverovatnije biti doneta. Znate kako, postoje i dalje... Je li to možda spreči Amerika ili, naprotiv, stoji iza toga? Postoje... To kaže naš predsednik, kada oni mrdnu obrvom... Postoje stvari oko kojih se Srbi, Amerikanci ili Srpska i Američka država nikada neće složiti. To je pitanje Kosova, na primjer, to je možda rezolucija ili nešto treće. Ja mislim da ono što je jako bitno za nas je da vidimo, ok, postoje stvari oko kojih se nećemo složiti, ali ajde da vidimo 90% drugih stvari oko kojih ćemo se složiti i gde vidimo prostor za napredak, pa ajde da radimo na tome. I mislim da je takav pristup mnogo bolji za nas, zato što će Srbija na taj način dojača svoju poziciju. Ali u isto vreme, kad ovo Vuk priča, ovde postoje mnogi koji kažu ambasador Hil je upravnik Srbije. Pa to je... Nije ih malo. Možda jedan sedi pored mene. Ne, znate šta, to je tako jedna floskula koja se udomaćila u delu naše javnosti. Nije ni naša javnost vas totalno uniformisana i totalno pod presijom, sada, ne znam, tabloide ili već koga. Ja bih ovo što je mladi kolega rekao i što je sve tačno i nekako celovito izneseno, možda sljedeću primetbu rekao. Nije naš spor sa Amerikom o tome da mi treba da sarađujemo i da je Amerika velika i da je tehnološki napredna i da mnogi posao ne možete prosto bez Amerike završiti. Mi moramo da konkretizujemo stvari, kao na primjer što je Kosovo. Rezolucija je jedno pitanje koje je, kako da kažem, prenaduvani balon koji će i da pukne. Ona će biti donesena očigledno i ja mislim da će ona da čak relativno brzo bude skrajnuta. Do sledeće godine 11. aprila.
11. jula, kada bude prijem godine. Ali to će zavisiti od nas. Hoćemo li i mi... Nećemo smeti da negiramo više. Hoćemo li mi da naduvamo... Kao oni Nemci što ne smeju. Naduvamo taj balon i sami, ili ćemo da pustimo da on negde na nekom nižem nivou. I posle usvajanja ide novi dan. I ništa se u Bosni neće desiti. Jel to hoćete da kažete? Pa ja hoću da... Nadam se da se ništa neće desiti, mada oni koji danas podržavaju i tako izričito rezoluciju u Bosni, očekuju da se mnogo toga desi nakon izglasavanja rezolucije. Nemoj da to sad previdimo. Neće to stati, ali naše je, ako smo kod te teme, da to držimo onako što je moguće low profile, da ne bi mi sad sami se konfrontirali nepotrebno, već smo dovoljno u mukama i u konfrontacijama. Kad je u pitanju Amerika, za nas je mnogo važnije, smatram, da vidimo da li postoji neki minimum sporazuma oko Kosova. Jer to je sad jedno škakljivo pitanje na kraju. To je veća žaba nego rezolucija za nas. Mnogo veća žaba, jer na kraju krajeva rezolucija je nešto što se odnosi na drugu državu, gde Srbija nije bez svoje uloge u njenoj nedavnoj istoriji i tako dalje. Ali oslobođena krivice za taj događaj. Oslobođena krivice, pa to se, o tome se malo govori. Međutim, oko Kosova, moje je gledište da je šteta što Srbija nije ohridski sporazum, onakav kakav se pojavio sad, ima godinu i po dana koliko ima već. To je zvanično ohridski aneks. Aneks, da. Briselskog dobro, sporazuma. Da, bome. Čestitam na preciznosti, vrlo je potrebno u našim raspravama. On to zna na pamet, da, u bilo koje doba dana da ga pitate. Zašto Srbija nije, i sad ja govorim nešto što će izazvati nerazumevanje, zašto ga nije prihvatila i počela da ga sprovodi, umjesto što je sad naterana kroz muke, grčeve i na kraju bezuspešno da ga sprovodi. Znači, da smo mi imali tu moć anticipacije, koja je najveći minus naše spoljne politike, i predvideli u kom pravcu stvari idu, danas bi smo tu muku u najmanju ruku imali manje. Doveli bismo, jer to je suština... Čekajte, pa zar taj sporazum po svim... izjavama zvaničnika iz Evrope, on je prihvaćen. Pa prihvaćen je sporazum, ali nije sproveden. I nije kod nas mentalno sproveden. Kod nas se falsifikuje mentalno šta on tačno znači. Znači, u javnom mnjenju. On, u stvari, ide na model dve Nemačke. To nije prvi put da ovdje to ste rekli više puta. Da, dakle... Ne priznaju se de jure. Ne priznaju se, ali će živeti u miru i uz razvoju i tako dalje i tako dalje. Da smo mi to pitanje tako blagovremeno rešili, ništa istorijski ne gubimo, na kraju možda će, kao i u Nemačkoj, neka istorijska stihija kakva se nagoveštava, u ostalom, nam vratiti Kosovo pod uslovom da znamo šta ćemo s njim posle. Dakle, nama bi danas problem sa Amerikom bio skinut s dnevnog reda, dakle je najveći problem. E onda bih ja rekao da, ajde sad da vidimo Microsoft i šta ja znam te stvari. Znači, uz ovako ovakvu dramatizaciju naše situacije na Kosovu, koja je nepovoljna, bez izgleda da se suštinski poboljša, mi ćemo stalno imati malo je reći kamičak u cipeli s Amerikom, imat ćemo problem. Dakle, mi moramo pokušati da očistimo i sami, imamo mogućnosti i smisla da to sklonimo s dnevnog reda, na primjer po modelu koji je nuđen Ohridskim aneksom, pa da onda s više kiseonika gledamo kako dalje da gradimo odnose sa... Vi kažete, naterani smo sad da prihvatimo taj Ohridski sporazum i aneks. Plašim se. Pa kako, kažete mi kad kažete naterani, na šta mislite? Pa, znate zašto? Zato što mi imamo Kurtija, koji se ponaša kao da je Ohridski sporazum na snazi.
Znači, on sebe smatra gospodar, ne gospodar, legitimnom vladom na svojoj teritoriji. Mi tu ne možemo ništa. Mi tu, ili ja grešim, znači, on će terati, šta god je preduzeo, sve je i ostvario. Bolje je... A komu to odobrava, gospodine Božinić? Zapadne oni koji su ga priznali. Upravo ta Amerika da. Za koju kažete... Dobro, Amerika, da treba da gradimo... Onda, ajde da vidimo s Amerikom kako da prestane s tim da radi. Ako imate neku dobru repliku da takav razgovor započnemo, vrlo rado. Imamo, neka napuste Bonstel, neka napuste sve ostalo, pa ćete da vidite šta će pa neka, se desiti. Pa neće napustiti. A Francuzi? Neće napustiti, pa ne. To je suština. A Francuzi? A kažete mi, zašto bi se mi odricali dela svoje teritorije uopšte da budemo na teren? Uopšte se ne odričemo, eto, to je ta zabluda. I to je ta propaganda, mahinacija. Izvinjaš. Nije propaganda. Ne, vi ste pristali. Gospodine Božinović, on to veruje. On veruje da je Kosovo deo Srbije. Ja to verujem i ne može me niko ubediti. Ama nominalno na papiru jeste. Na papiru jeste i ostaje deo Srbije. A Nemačka nikad nije priznala zapadne istočnu Nemačku da je to sad neka druga država. Ne, što se Nemačke tiče, zapadne, postojala je uvijek i samo jedna velika Nemačka od Rejsa. Pa znamo do Bavara. Ali su obe ušle u Ujedinjene nacije. Ali su obi ušli u Ujedinjene. I da nije slučajno pa nemački ekonomski razvoj, senzacionalan zapravo, 60-ih, 70-ih, 80-ih godina, počinje od tog momenta, od Branta, znači. Oni su dotle imali jedno vreme i takozvanu Halštajnovu doktrinu, gde su svako koje ima odnose sa istočno Nemačkom, prekida sa zapadnom Nemačkom, imali od toga totalne štete i videli da je potpuno besperspektivno. Vratimo se Americi. Ako je to Kosovo nešto što bi relaksiralo odnose Srbije i Sjedinjenih Država... Tu se oba sagovornika slažu, koliko se ne razume. Da li u principu je ono što Milorad kaže... Za Milorada postoji samo Bonstil baza u kojoj ima najmanje vojnika, a ne zna da postoji Turska, Francuska, Italijanska i Nemačka baza. Nije važno da to zna Milorad, to znaju dole ljudi koji žive. Pa zašto pominješ Bonstil? Pa pominjem između ostalog. Pa ne sede Francuzi i Italijani. Pa zbog Bonstila smo mi, pod navodnicima, izgubili rat na Kosovu. Dobro. Ima i Englez. Da ne idemo na drugu temu, ajde. Da li Amerika u suštini drži, kako misli Milorad, Kurtija, da ga Amerika ohrabruje, da Kurti to radi što radi, zato što postoji baza Bonstil sa 400 vojnika unutra? Prvo, odnosi između bilo koje dve zemlje se ne mogu posmatrati crno-belo. Tako nisu ni odnosi Srbije i Amerike ili Kosova i Amerike ili bilo koje druge zemlje u regionu. Ja mislim da Amerika sa Srbijom ima najsubstantivnije odnose u poređenju sa bilo kojom zemljom u regionu. Kada gledamo istorijski, Srbija i Amerika su bili saveznici. Kada gledamo danas, odnosi između Srbije i Amerike, kada pogledate sadržinu tih odnosa, broj američkih investicija u Srbiji, broj srpskih kompanija odavde koje rade u Americi, koje zarađuju novac ovde, to je daleko veće nego kada pogledate odnos Amerike i bilo koje druge zemlje u regionu. Ali sad će da ti kaže neko kao Milorad, čekaj bre, Vuče, ali oni su sponzori kosovske nezavisnosti, imaju bazu to na je... našoj teritoriji. I dodaću ti, oni su nas bombardovali, izvršili agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Pazite. Evo, to ti dodajem kao još jedan. Pa nisu samo Amerikanci i Španci su to radili. Zna se, Danci. Kao što sam rekao, postoji nekoliko strana odnosa između dve zemlje. Znači, ekonomski odnosi Srbije i Amerike su jako dobri. Vojna saradnja između Srbije i Amerike je odlična. Saradnja Nacionalne garde Ohaja i srpske vojske je fenomenalna. Vojske Srbije, zvanično ime. Vi kada pogledate pomoć koju je Srbija pružila Ukrajini od početka rata, da će ove godine ponovo biti vojna vežba sa Amerikancima i to je jedina vojna vežba koja je bila i prošle godine Platinasti Vuk. Dakle, to su signali da ta saradnja ide jednom uzlaznom putanjom. Čak postoji mogućnost da će se i neko dodatno možda oružje nabavljati od Amerikanaca. Sve to što pričaš, mnogima se ne dopada. Pa znate kako,
mi, da bismo ojačali svoju poziciju, mi moramo da radimo sa najvećim silama, moramo da radimo sa najvećom svetskom silom. Ja nemam ništa protiv ako neko drugi hoće da se bavi jačanjem odnosa sa Kinom, Rusijom ili nekim trećim. Ali to je gospodin Vučević naglasio je ekspozeu. I sa Kinom, i sa Rusijom. I sa Amerikom, i sa Evropskom unijom. Ja mislim da mi treba da jačamo odnose sa svima gde je, da kažem, u našem interesu i preko kojih partnera mi možemo da jačamo svoju poziciju. Ja mislim da sa Amerikom kao najvećom svetskom silom Srbija ima priliku i prostor da ojača te odnose, da ojača svoju poziciju u Vašingtonu i da ojača svoju poziciju u regionu. Kada je reč o pitanju Kosova, u Vašingtonu postoji, kada posmatramo, ajde da kažemo, Vašington, odnosno Vašingtonsku administraciju, ona nije... Ne postoji jedan stav, postoji naravno, da kažem, jedan stav administracije, ali postoje različite struje unutar administracije, kao što postoji i ovde. U Vašingtonu postoji ozbiljna frustracija Kurtijem i Prištinskom administracijom. Postoji ozbiljan pritisak koji mi ne vidimo, koji se vrši na Kurtije. Da li Amerika može više da uradi? Ja mislim da može i da treba. I da srpska zajednica i da mora da se zaštiti na Kosovu i da je pitanje ljudskih i religijskih prava je jako važno pitanje za Amerikance. Njima je to, da kažem, blisko srcu. Ali mi moramo da imamo proaktivnu, a ne reaktivnu spoljnu politiku. Mi moramo da pređemo u jednu diplomatsku ofanzivu. Mi moramo da budemo prisutni svuda. Ja kada dođem u Vašington, meni američki kongresmeni, senatori, ljudi iz te departmanu kažu: Srbi, gde ste vi? Neko drugi u ovom gradu priča u vaše ime. U ovom gradu postoji antisrpski narativ. Ali vi se ne bavite svojom pozicijom. Vašu poziciju određuju Albanci i drugi, da ne nabrajam. Dakle, mi moramo da imamo taj pristup da mi kreiramo svoju poziciju. A toga nije bilo. A mi se 20 i nešto godina smo se ponašali kao da Amerika ne postoji. Znači, na ono pitanje iz... najave. I ti misliš da je sadašnje, ajde da kažem, pozicija lošija nego što je bila? Baš zbog ovih 20 godina. Pa znate kako, globalno je loša situacija. Mislim da nijedna zemlja se ne nalazi u nekoj sjajnoj diplomatskoj poziciji. Ni Amerika, ni Kina, ni Rusija. A zamislite kako je onda Srbija koja je, da kažem, nije svetska sila. Ali kad govorimo o našim interesima, šta će, ti kažeš, u našem interesu je da sa Amerikom imamo dobre odnose. Ali šta ako mi naše interese ocenjujemo kroz njihov odnos prema Kosovu ili genocidu u Srebrenici? Pa, kako izgleda da sada je dominantno, hajde da kažem, razmišljanje ili politika? Pa da, ali to je recimo prvo te dve sporne stvari, Kosovo i genocid u Srebrenici, su nejednake važnosti. Jedno je ovo u Bosni je, kako da kažem, jedna ovako politička, emotivno sročena deklaracija i tako dalje, s tim može i mora na kraju krajeva da se živi, a Kosovo moramo gledati iz ugla kako da se pomogne preostaloj srpskoj zajednici tamo i šta je hitno preduzeti, a to znači šta je moguće hitno preuzeti da bi se njihov položaj poboljšao. A mi kažemo zajednice srpskih opština. Pa mi kažemo. Ali on neće. Pa, tu je sad pitanje Amerike. Dakle, sad da vidimo šta. Naravno, ja ću sad još nešto da postavim. Da li smo mi do kraja saslušali Kurtijeve argumente? Jer oni imaju jednu svoju matricu koju mi odbijamo da priznamo. On, znači, neće i za to ima podršku Zapada. Nikakve paralelne institucije tamo. Pa neće ni paralelni novac. I to je izbacio. Znači, on hoće da 100% koristi sve atribute državne vlasti, suverene, kompletne državne vlasti, što mu se odobrava. Zato što su ga priznali. Pa zato što su ga priznali. Pa sad, ajde da mi priznamo da su ga priznali i da oni to promeniti neće. Pa da vidimo šta ćemo sami sa sobom i sa tim problemom. Mi nemamo mi pravo da isterujemo mak na konac i neku... neki purizam
legalistički, ako tamo tamo neki ljudi totalno zbunjeni, nikakvi, žive bez sudstva, bez policije, u okruženju neprijateljskom i tako dalje. Znači, naš je interes da smirimo tu situaciju prihvatajući ono što su njene realnosti. Takve kakve su. Pa ćemo u nekoj daljoj perspektivi da se borimo za nešto drugo, jer inače mi ćemo doći u onu, od najgoru od svih situacija, da i dalje pričamo o Kosovu, da tamo nema nema Srba, koji su ipak neki smisao. Ali to je isto pitanje, mislim da je pitanje položaja srpske zajednice i odnosa Evropske unije i, da kažem, zapadnih sila prema tome je jako važno za nas ovde i za region, zato što je to pitanje kredibiliteta Evropske unije takođe. Da li Evropska unija može to da obezbedi ili ne može? Kada je, da kažem, počet projekat formiranja nezavisnog Kosova, ideja je bila da to bude multietnička država. Da. To je danas sve, samo ne multietničko. Dakle, vi imate veliko iseljavanje Srba sa tih prostora koje se dešava godinama i gde zaista život tih ljudi je nepodnošljiv. I zato je pitanje, pre svega Evropske unije, da li Evropska unija može da obezbedi, da garantuje bezbednost, ljudska prava, religijska prava za Srbe na Kosovu ili ne može? Ako ne može, to je onda, da kažem, jedno totalno urušavanje kredibiliteta Evropske unije u Srbiji, koje je, da kažem, već poljuljeno sada zbog milion razloga. Ono što je sa druge strane isto dobar signal iz Evropske unije jeste to što se pitanje proširenja vratilo na velika vrata kada je počeo rat u Ukrajini i sada imate naravno neki će reći ni Srbija zaista može do kraja ne želi u Evropsku uniju, ali ni Evropska unija ne želi nas do kraja. Činjenica jeste da nije postojalo interesovanje Evropske unije da se ovaj prostor integriše. I posebno sad uoči izbora. I činjenica je takođe da da sa druge strane kada se desio rat u Ukrajini su se nekako svi osvestili koliko je ovaj region važan i sa tog nekog geopolitičkog stanovišta. Vi sada kroz ovaj najnoviji, pretpostavljam da ste videli, evropski plan za rast Zapadnog Balkana. Od 6 milijardi evra, gde bi Srbija trebala da dobije 1,6 milijardi. Ali ukoliko se, uslovi. Naravno, ukoliko se ispune uslovi. Ali to je jedan ogroman, da kažem, posticaj cijelom ovom regionu, jedna ogromna finansijska injekcija u ovom regionu, ali mi isto moramo da vidimo kako Srbija može dodatno da ojača svoju poziciju i u odnosu sa Evropskom unijom, na isti način kao sa Amerikom. Pitanje energetike je danas jedno od najvažnijih pitanja u svetu. Dakle, ti hoćeš ovako da kažeš, potezi i dela vlade i Vučićeve administracije, zovimo to tako, su bitniji nego šta je neka naša poslanica u Savetu Evrope, u Parlamentarnoj skupštini. Pa ja mislim da je daleko bitnije, da. Govorila. I isto je, znate kako, pa i Evropska unija i Amerikanci i svi drugi su svesni. Svesni su pozicije Srbije, svesni su, da kažem, i potencijala Srbije. Prosto kada uzmete brojke, kada vidite srpska ekonomija, da tu postoji razda u IT-u i tako dalje. Pitanje energetike, da je Srbija sada ušla u jedan proces energetske diverzifikacije. Isto u ovom ekspozeu koji sam ja čitao, pitanje energetike i rudarenja je stavljeno kao jedno od najvažnijih pitanja koje će ova vlada imati u svom mandatu. Dakle, ja mislim da mi moramo ovde malo neke stvari koje su strateške za našu zemlju, malo da se izmaknemo iz dnevne politike. Pitanje kritičnih sirovina. Srbija će sada kroz ovaj plan za Zapadni Balkan, ideja Evropske unije jeste da se i Srbija integriše u taj lanac snabdevanja kritičnim sirovinama. Da ne bi zavisili od Rusije, Kine, bakru, litijumu i tako dalje. Dakle, vi imate projekat Jadar sad koji je opet aktualizovan. Dakle, to su pitanja gde Srbija preko tih nekih strateških stvari može da ojača
Možda da ojača svoju poziciju. Jel se vi slažete da su dela bitnija od reči? I da često reči da služe za unutrašnju upotrebu, a dela određuju položaj zemlje na polju. Čije dela? Da, ne Srbije ću... Oni koji mogu da čine dela, opozicija može da priča, a vlast može da vlada. Ali izvinite samo, i sa druge strane, isto kada reč upravo o tim delima, postoje neki, da kažem, i sa ovom vladom, neke pozitivne stvari koje ja vidim, ali postoje i neke stvari koje meni nisu razumljive. Kao što, na primjer, imenovanje gospodina Vulina i Popovića. Dakle, to je jedno... Rekao bih da je to više delo nego reč. To jeste delo i to je zaista jedno nepotrebno stavljanje prsta u oko najveće svetske sile. Ako vi hoćete i ako imate iskrene namere da gradite odnose sa nekim, pa nećete onda da imenujete te ljude, iako znamo da to nisu ljudi koji će u ovoj vladi imati neku moć. To je više, da kažem, njihova pozicija je tu simbolična i služi da nas svađaju sa Zapadom kada to bude potrebno. Dobro, da bude... Služi da bi bio umiren značajan deo javnosti, od linije, znate kako da kažem. Jel to? Ako biste pitali javnosti, građane Srbije, da li oni znaju da Vulin nije bio, da je bio bez funkcije u nekom prethodnom periodu ili da sad ima funkciju, ja mislim da građane to ne zanima. Ja mislim da mi mnogo više mislimo da sada građani to toliko prate i da njima znači da li Vulin ima neku funkciju. A možda Milovan nije mislio na građane, nego na neke strane centre moći. Da, a jeste. Slušajte, to je jedna poruka koja je politički promašaj. To je neko moje mišljenje. To sa imenovanjem Vulina i ovog drugog... Popovića i tako dalje. To vam je izlaganje u Strasburu, još jednom, samo ozbiljnije. Zašto prst u oko? Zašto biti grub? Zašto biti nepristojan na kraju krajeva? A šta ako je to nužda? Da se to mora? Pa ima sad, ja sad smo na terenu spekulacija. Ja imam jednu već gotovu. Znate šta? Ja mislim da je odnose sa Zapadom, a to je za nas ključno, jer ovaj Rusija i njene muke tamo i u šta je sve upala i samo upala, da tako kažem, to jednom postaje zaista njihova briga, ne više naša. Mislim da je model sledeći. Odnosi sa Zapadom su u rukama šefa države. A on je garant da će ova dvojica biti tako igrači vrlo ograničenog dometa i uticaja. Znači, ono što je bitno za naše odnose, a to je uvek ono što je bitno za odnose sa Zapadom, će on odrediti šta je mera stvari. Prema tome, sad vi možete sto zamjerke naći takvom političkom modelu. Ja razumijem i ja sam svestan da oni neće imati, da je njihova pozicija više simbolična, ali... State Department je u roku od nekoliko sati. Znate šta je problem? Problem je što mi stalno dajemo povoda da sa Zapada potvrđuju narative o nama kakvi imaju i kakvi su kreirani pre 20-30 godina. Da smo mi mali Rusi, da smo mi faktor nestabilnosti, da je Srbija ruski proksi i tako dalje. Dakle, vi stalno dajete potvrdu za to, a suštinski Srbija to nije. I onda ja sad sutra kad odem u Vašington će biti pa dobro šta znači ovo, šta znači ono i sad umjesto se bavimo pitanjem kako mi da jačamo odnose, mi se bavimo nekim glupostima. Dakle, potrebno je da i ti, da kažem, signali, simboli, namere budu jasnije. Zato što stalno to neko balansiranje, mislim da to nije u našem nacionalnom interesu. Znate šta sam htio da vas pitam? Koliko dugo godina ili decenije, da kažem, je Amerika svetski policajac broj 1? Koliko? Kako ti je to pitanje? Ja mislim da... To je ključno pitanje. Ja mislim da je... Zašto Ameriku briga kako će biti sastavljena srpska vlada? Ali nije... Ajmo mi da utičemo kao Srbija na senatore kongresa, pa da kažemo da nam se onaj Menendez... Dešavaće se i to. Da nam se on...
Ovaj, mislim, ne razumem, nije to reciprocitet. Znate kako, ja se slažem... Da Moskvu interesuje kako pazite, će, ja će se biti u vladi. Zašto bi Moskvu interesuje? Gospodine Komrak, ja se slažem sa vama. Ja mislim da je Amerika postala svesnija da ne treba da glumi više svetskog policajca. Bravo. I mislim da je američki ambasador u Srbiji to nekoliko puta je rekao. Srbi i Amerikanci imaju jednu stvar koja im je zajednička, a to je da ne vole da im se govori šta treba da radi. Mislim da ovo nije pitanje šta će, da li će se to Amerikancima svideti ili ne. To je pitanje kako, koji je naš odnos prema tome. Ako mi sada gradimo neki odnos i ja hoću sa vama da imam prijateljski odnos, da budemo neki strateški partneri. I ako ja radim stvari koje su suprotno tome, a želim to, pa onda ovaj drugi, neće znati šta ja zaista želim i koje su moje namere. Dakle, ja mislim da naše namere moraju da budu jasnije. I to ne zato što da li će se to svidjeti drugome ili ne, nego zato što mi želimo da ojačamo svoju poziciju. A ne možemo da ojačamo svoju poziciju ako smo sluđeni, ako ne znamo gde idemo. A zar nije Tito imao sličnu politiku kao... Što sad, sad ću na primjeru da dam. Koji je umro na današnji dan. Nervira ga namjerno. U 3:05 da ustaneš makar u kući. 15:05. Da. Pa ja mislim da je gospodin Božinović i ti i ja smo ustajali. Za Vuka ne znam, on je mađuša. Već je ukinuto. Uvek je ministar odbrane, savezni sekretar za narodnu odbranu od Gošnjaka preko Ljubičića bio takozvani ruski čovjek. A uvek je ministar spoljnih poslova bio prozapadni. I to obično Srbi. Da. Koča, Tepavac, Marko, je li tako? Minić. Je li to isto? Je li to slično? Znači, dam ovima ovo. Pa jeste. Čak u jednom razgovoru Tempo je pitao Tita 71. Što si smenio Gošnjaka, stavio si Ljubičića kad znaš za njegove obaveze prema Moskvi? Pa, Tito mu odgovorio, znam, ali oni traže da kontrolišu to mesto. Da, dakle, ništa neobično za državu malu, kakva je i Jugoslavija bila za ovu još manju, naročito, da u podeljenom svetu, a on je sve dramatičnije podeljen, balansira svoje odluke. Znači, mora da uvek proceni odjek na jednoj i na drugoj strani, inače će da izgine. Prema tome, nije to ništa novo. Nije to imate u svim državama. Tako, uvek se gleda da naročito ako si podložan uticajima, i to ne uvek mekim i blagim, da se ne namestiš, da tako kažem, da te posle oni pritiskaju. To je prosto jedna zrela politika koja je u Titovo vreme naravno uvođena, ali da sad budem nostalgičan, sa više političke zrelosti, čak bih rekao i elegancije. I prihvatana je i kod jednih i kod drugih, kao što znamo. I ta Jugoslavija je bila i na zapadu i na istoku prihvaćena kao partner neobičan za ono vreme, ali ozbiljan. Ali tad smo bili nesvrstani i to je bio neki pokret od 100 i nešto zemalja i to je bilo naše tržište i tako dalje. Ali sada mi hoćemo u Evropsku uniju. E pa to je sad... To je kvadratura kruga koju smo sami rešili da se s njome suočimo. Ne možeš ulaziti u neki savez i biti njegov deo ako ne prihvataš njegove vrednosti i njegove poglede na stvari. To je nelogično. To je nelogično. Znači, mi moramo se odreći nekih stvari, kao što je recimo ovakav tip odnosa sa Rusijom, ja to prihvatam, to je nužnost ako zaista hoćemo u Evropsku uniju. Ali... A šta? 84% naroda... A šta ako se svet menja, svi se slažemo da se menja, na takav način da Amerika ide dole, da Evropska unija ide dole, da se javlja sa istoka, sunce i tako dalje. Kina i njeni BRICS članovi, Rusi ulaze u Odesu i eto ih kod kladova očas posla. Pa to je scenario, da, to je scenario. Pa dobro, ima ljudi koji to veruju. Ja znam, mi čitamo ili...
Da, ove, znam ih mnogo. Da, eto, pogledajte šta piše šta. Jednom ću da pogledam. Šta tu, mislim, valja imati u vidu i valja reći. Naravno da su... Da sačekamo da vidimo ko će pobediti. Pa, mi da sačekamo. Pa jeste. Ovo će trajati 50 godina, možda i više. Gde mi da čekamo? Šta će trebati 50 godina? Pa Vučić je rekao da sam da ne veruje oko Ukrajine. Istina je, ja sam pristavio se teze da Amerika, da zapadna supremacija na planeti opada. Dovodi se u pitanje. Ali će to trajati 50 godina? Ali će to trajati, ne, a mi koji nemamo ni sa jednim susedom dobre odnose, koji smo okruženi jednim potpuno drugačijim političkim ambijentom, mi ćemo sad sami da se, pa to je Kuba. Kuba je tamo bila, imala svoj politički sistem i valjda čekala da Amerika propadne. Ili da postane proletarska. Ili da postane proletarska. Znači, ne možemo, naše obaveze, naši imperativi su drugačiji, ne trpe utehu da će jednom svet biti drugačiji, pa ćemo mi biti veliki pobednici. To se po pravilu nikada ne dočeka. Mi moramo voditi našu brigu onako kako nam je definisana našim okruženjem, našim susjedima i silama koje su ovde dominante. Mi moramo da izaberemo gde ćemo. Jer se i ti slažeš da dolazi drugačiji svet posle ruske agresije na Ukrajinu. E sad, u kom pravcu, u ovom pravcu u kome neko mašta u nekim gledanim televizijskim emisijama, na nacionalnim frekvencijama, ili dolazi do toga da se ne gvozdena zavesa spušta prema Rusiji, nego čelična. I da onda moramo da se opredelimo tako kako sugeriš. Pa, na početku razgovora ja sam rekao da se mi nalazimo u jedno potpuno izmenjenom geopolitičkom kontekstu i da se taj kontekst i dalje menja. Ja se ne bih ovde bavio predviđanjima niti davao ocene kako će to izgledati za godinu ili dve dana, ali zato mislim da jeste za nas ovde u Srbiji bitno da vidimo kako se taj svet menja i gde mi možemo da ostvarimo svoje interese. On se menja na dva potpuno različite ili suprotne. Znate kako, on se menja na mnogo različitih načina. Pitanje Ukrajine je jedno. Vi imate pitanje Izraela i rata u Gazi. Drugo pitanje gde postoji dosta različitih pristupa i odnosa država prema tome. Čak i unutar Amerike kada pogledate gde Izrael ima, da kažem, i saveznika i najveći uticaj. Počeli da naređuju Netanjahu. I kada pogledate i tamo koliko postoji različitost u tim stavovima i koliko je Izrael, da kažem, dosta oslabio tu svoju međunarodnu poziciju. Ali mislim da je za nas ovde isto, rekao bih, bitno da mi ne izgubimo tu kartu Izraela. Mislim da je karta Izraela za nas u Srbiji može da bude jako značajna i za put ka Vašingtonu i da koliko god da je ova sada situacija jako teška i katastrofalna sve ovo što se dešava u pojasu Gaze, ali toliko je... Otići će Netanjahu vlada, ali će Izrael ostati bitna i uticajna država. Tako je. I mislim da Izrael za nas treba da bude i u budućnosti značajan partner sa kojim Srbija treba da sarađuje. Ali vi kada pogledate i rastu... Tu se američki studenti ne slažu s vama. Pa znate kako i ti američki studenti, to je više, evo, ja sam bio tamo, mislim... Pa zato vas pitam, jeste najviše... Srbija, Izrael, ne, evo, ja sam bio u Njujorku... Oni zbog drugog demonstriraju. Dobro, dobro. Ja sam bio sam, evo, u Njujorku... Oni demonstriraju između ostalog i zbog Gaze. Pa da, ne zbog odnosa Srbije i Izraela. Pa Putin je u Kolumbiji. U ponedeljak sam bio i na Kolumbiji i na Njujorškom univerzitetu. Obišao sam da vidim malo šta se tamo dešava, kako izgledaju ti protesti. Pa znate kako, to je 50 nekih ljudi koji protestuje. Naravno, Amerika je slobodna zemlja, svako može da iskaže svoje mišljenje, ali rekao bih da nije to većina. Ali nije to sada ni važno. Ali nesporna činjenica kao jedan od događaja koji pokazuje da se svet promenio. Da li je neko ikad mogao da zamisli da će se jevrejskoj državi, ajde da kažem, suditi u Međunarodnom sudu pravde za genocid? Da, to je... To nije bilo zamislivo.
Promjene se događaju i one su krupne. Samo ne moraju odmah biti vidljive. Prema tome, znate, ja ću, ako smo već, i to je možda dobro da tako i pribudimo kraju razgovor, izneti jednu vrlo smelu, ali kako to se to kaže, univerzalnu istorijsku hipotezu. Neće biti rešenja i pravi politički genije je danas onaj koji će vratiti Rusiju u tkivo međunarodne zajednice, jer ova metoda kroz militarizaciju javnog mnjenja zapadnog, njegovo disciplinovanje ne bi li bila što nahuškanija na Rusiju, koja je deo Evrope, to ne vodi ničem. To je veliki rizik. Evo, ne znam koliko je u našoj javnosti ovo ispraćeno, ali Srbija je jedna od samo 17 zemalja potpisnica pisma zajedno sa Amerikom, Velikom Britanijom, Austrijom, Portugalom i tako dalje, potpisnica pisma u kojem se traži oslobađanje talaca koji su zatočeni od strane Hamasa. Dakle, takođe... Skromno je to dobilo. Takođe, pomoć koja deluje, koja se isto pojavila vest u javnosti, vojna pomoć koju je Srbija poslala, odnosno da li je to kupovina naoružanja ili ne znam šta, Izraelu. Dakle, to su neki koraci gde je Srbija preko Izraela igra na tu kartu i u odnosu sa Amerikom, i zato mislim da je, koliko god je ova situacija sada koja se dešava i sve što se dešava u Gazi je nešto najgore čemu svedočimo danas, ali mislim da Srbija ne treba da izgubi Izraela kao svog partnera u budućnosti. Približno se kraju. Moje pitanje za ovaj vašu hipotezu. Da li će to biti moguće samo kada ode Putin, ili mislite i pod Putinom ovo baš? Ne, pod Putinom ne verujem da je moguće, ali nije on, kako da kažem, poslednja reč o Rusiji i u Rusiji. Prema tome, ja se protivim ovakvom zatrovanom jeziku koji je zacario zapadnoevropskim medijima. Ja to pratim i mogu odgovorno o tome da govorim. Ja sam jutros, recimo, gledao nemačke vesti, pa slušajte, to nema više smisla. To je, kako da kažem, to je, ajde da ne upotrebimo neke reči koje ne pristaju, ali to je rusomrzilački jezik više. To nije politika. Ali to su i dalje samo reči. A Marko Makron hoće da šalje vojsku. Ali koliko puta je bilo da reči... Ali vojska bi bila dela. Dobro je da tog narativa nema u Srbiji. Složili smo se da su dela bitnija od reči i da reči često služe za unutrašnju upotrebu. Ali ovo više nije 19. vek, nego je 21. vek i sve što kažete u unutrašnjoj upotrebi vidi ceo svet i zato moramo više da vodimo računa šta govorimo u Srbiji, zato što će to čitati i gledati i u Moskvi, i u Briselu, i u Pekingu, i Vašingtonu. Dela, braćo, a ne zvona i praporci. Hvala, bili su ovo gospoda Milan Milžinović i Vuk Filipović.